Kome Ja to? verujem da ti veruješ još uvek u deda mraza, ako tako razmišljaš. Da. Pa mislim da mi... zašto mu neko... Zašto ja tebi sad ne dam ideju da se smuvaš necu? Zašto to ne uradiš? Jel razumeš poentu mog pitanja? Da. I svega... zašto... Hoćeš da kažeš, a zašto on nije... Zašto baš Maja? Zašto on zašto nije baš rekao... Maja? Zato što je kao najuvjerljivije to. Ali razumijem sad tvoje pitanje, eto, vidiš, meni mozak toliko nije u funkciji da tek sad razmišljam o tome. Zašto je on prihvatio to i na taj način je došao i nju zagrlio, naravno, gdje je ona prepuna sebe, to je to, ja sam ta, mene odabrao i šta li je već sve bilo. Tako da, mislim, meni to nije šala, Marko. Ja ne znam, ja verujem da su se ljudi vani posprdali i na nekome ja to... Ja verujem da ti veruješ još uvek u deda mraza, ako tako razmišljaš. Da. Pa mislim da mi...